bi mogla da otkrije šta se desilo kobnog dana. Procureli izveštaj Brajanovog saslušanja. Brajan koristio decu i majku za Livi. Ali ko je treća osoba? Ana Volš, majka troje dece, nije viđena od nove godine, a istražitelji su pretražili područja severno i južno od Bostona u potrazi za njom. Njen suprug Brajan Volš rekao je policiji da je posljednji put video 1. januara, kada je napustila njihov dom u Cohasetu, pre odlaska na let za Washington na posao. U međuvremenu vlasti su ga optužile da je obmanuo istražitelja i saopštili da su pronašli krvavi nož u podrumu njihove kuće. Sada se pojavio izveštaj policije i izjava policajca koji detaljno opisuje kako je od prijave nestanka tekla potraga za Anom Volš, ali i šta im je njen suprug Brajan ispričao nakon što su uzimali izjavu od njega povodom njenog nestanka. Kako se navodi u izveštaju koji je viđen na mrežama, policajac Harrison Schmidt je 4. januara dobio poziv da se sumnja da je Ana Volš nestala osoba, nakon čega je on otišao na lice mesta da pomogne u istrazi. Kako je rekao, u kući Ane Volš stigao je 4. januara oko 18.35, a do tada su njegove kolege više puta uzeli izjavu od Brajana u vezi njegove supruge Ane. Volš je zamoljen da kaže okvirno šta se desilo 1. i 2. januara, kao i vremenski okvir za sve to, i to u više navrata. On je tada ispričao da je imao novogodišnju večeru sa prijateljem, kojeg su on i Ana ugostili u svom domu. Rekao je da je prijatelj stigao oko 20.30 i otišao oko 1 ili 1.30 ujutru. Također ispričao je da su on i Ana otišli u krevet ubrzo nakon što je prijatelj otišao, rekao je policajac. Prema njegovim rečima Volš je ispričao da mu je Ana rekla da ima hitan slučaj na poslu i da mora da se vrati u Washington ujutru. Policajac je preneo Volšove reči da ga Ana poljubila, pozdravila se i rekla mu da se vrati na spavanje. Brian je rekao da Ana obično koristi Uber, Lyft ili taksi do aerodroma, te i da je otišla između 6 i 7 ujutru. Ispričao je policajac i naglasio da je Brian potom dodao da je toga jutra ustao oko 7 sati i napravio doručak za dečake. Popodne je stigla babysitterka u kuću, a on je otišao da završava poslove oko 15 sati. Rekao je da je otišao u radnju po mleko, te se odmah vratio kući. Ispričao je da je ponovo otišao oko 16 sati da vidi svoju majku, navodi policajac koji učestvuje u potrazi za Anom. Ovo je interesantan detalj da je porodica imala babysitterku, koja bi mogla da svedoči o odnosima u porodici Volš. Ona bi mogla da otkrije detalje koji bi razjasnili šta se dešavalo između Volšovih, kao i da otkrije kakvo je bilo ponašanje Ane uoči njenog nestanka. To bi moglo da olakša policiji posao, ali i da ukaže na to šta se desilo kobnog dana kada je Beograđanka nestala. Anina majka, ali i prijatelji koji su se oglašavali za medije, nisu mnogo otkrili atmosferi koja je vladala u kući Volšovih. Zbog toga se postavlja pitanje da li bi babysitterka mogla da iznese nove informacije koje bi razjasnile niz nelogičnosti koje prate ovaj slučaj. Ukoliko je provodila vreme u njihovoj kući, mogla bi da razotkrije Brajanov profil, kao i šta se dešavalo u periodu pre Aninog nestanka. Prema rečima policajca, Volš je rekao policajcima da nije imao svoj mobilni telefon, tako da nije koristio GPS. On je detaljno objasnio kojom rutom je putovao do svoje majke, te i da se izgubio. On je ispričao da je putovanje trebalo da traje 60-70 minuta, ali je na kraju trajalo oko 90. Rekao je i da je otprilike 15 minuta, pošto je stigao u stan svoje majke, otišao da završava poslove za nju i da je kupovao namirnice i sredstva za čišćenje.
Navodi policajac koji je objasnio da je Walsh ispričao da se odmah vratio u stan svoje majke, a potom je otišao u kući gde je stigao oko 20 časova. Walsh je rekao da je jedan od dečaka sigurno uzeo i izgubio njegov telefon tokom nove godine i 1. januara. Walsh je rekao da je u ponedeljak 2. januara 2023. godine njegov mobilni telefon pronađen. Također rekao je da je otišao po sladoled dok je u kući bila bebisiterka. Ispričao je policajac i dodao da je u petak 6. januara 2023. godine počela potraga za Anom, koja je uključivala oficire i brojne jedinice policije. Potraga je nastavljena 7. januara 2023. godine, a najmanje 6 istražitelja je dobilo zadatak da se odvezu do severne obale Masačuseca kako bi proverili Anino kretanje i da li se usput zaustavila negde. Više istražitelja provelo je veliki broj sati putujući i gledajući snimke, a Brian Walsh nije primećen ni na jednom video snimku mesta koje je pomenuo niti u vreme kada je on izjavio da je bio tamo, naglašava policajac i pojašnjava kako je uopšte Brian mogao da izađe iz kuće, iako je bio u kućnom zatvoru. On svake nedelje mora da zatraži odsustvo iz svog doma i da navede vreme i potrebu za takvim odsustvom. Također, kako se dalje navodi, u nedelju 1. januara Walsh je zatražio putovanje između 15 i 21 da bi ostavio svoju majku. Walsh je inače rekao istražiteljima da je njegova majka nedavno imala operaciju katarakte i da je bila sa njim u njegovoj kući kako bi joj mogao pomoći. Walsh je rekao da je ovo vreme zakazano kako bi mogao da je odvede kući posle njenog oporavka. Tokom davanja izjave, kako se dalje navodi, Walsh je izjavio da se njegova majka brže oporavila od operacije nego što je očekivala i sama se odvezla kući. Međutim, on je ipak iskoristio vreme koje je odobreno i da je poseti i reši poslove za nju.